Borko, ono što je važno za tebe, sve veća minutaža, igra sve bolje. Ja bih rekao da ćeš polako biti jedan od stubova ekipa. Ja ti to želim najme. Hvala. Pa dobro, na početku, da kažem, loše smo krenuli. Mada izgubili smo nesrećno 3 ili 4 utakmice, igrali smo na poset. Trebalo je malo vremena da se uklopimo sa novim igračima. I sami znate da nam je otišao Dule koji je bio čovjek odluka uvek. Čovjek odluka uvek i u bitnim trenucima on je rešavao. Ja mislim da smo sada digli atmosferu i igru našu na viši nivo i da ćemo polako da vratimo klub gde mu je mesto. Ovo protiv zdravlja izvukli smo pouke, verujem. Pa izvukli smo pouke i protiv zdravlja i protiv Proletera, kući i velike plane. Mislim da sada Žarkovo treba da dođe ovde da izgubi. Više nemamo pravo da gubimo kuću. Nemamo, svaka sledeća utakmica je nama mnogo značajna za dalji tok razvoja u ligi. Borko, želim ti što veću minutažu i što više radosti na utakmicama. Hvala puno.